Ja kažem da jedno jajce žumance ko što je Mile Uleme koji nije uopšte Legin Strik, niti Ujo. On čovek ima isto prezime i Stare Pazove, Matora Drtina, dobar čovek, Meraklija, hrabar čovek, Kurčevi čovek. Ali on za mene da kaže da sam lažan. Kad si ti mene u Lemeku video da sam ja bio na ratištu? Nisi. Pa kako možeš da kaže da sam lažan? Kaže, Kristijan, mnogo dobar čovek, ovo ono, ja ispade cirkuzan, deca.